Molit ćemo se za početak. Bože, hvala ti za još jednu priliku da možemo se skupimo u ovoj zgradi, da se skupimo kod tvog imena, imamo tvoje obećanje, da se dvoje ili više skupi u tvojima i da si ti tamo i želimo da veramo sad da ti tu jesi i zovemo te da budeš s nama i da nas ti učiš i da budemo kao one osobe koje sede kraj tvojih nogu i primaju i jer to je najbolji deo koji nam se ne može oduzeti. Kao Marija što je bila u evanđeljima, da je sedala kraj tvojih nogu i primala je deo koji se ne može oduzeti. Sve ostalo je super, ovo ono što želimo i ti nas nahrani sada i ti nahrani naše duše i sve ono što treba da primimo. Ohrabrenje, opomen, ukor, ljubav, šta god Bože ti znaš. Molimo te sa to imen Isu Hrista. Amen. Večeras ćemo dosta da listamo, ali ne toliko jako puno, ali će biti listanja. Za sam početak, znači radit ćemo jednu staru zavetnu knjigu, pa prema tome možete otvoriti u Jakovu. Nije smešno. Jakov. Znači, ovo je samo neki uvod pozadina o kojoj ćemo pričati danas. I stihovi se nalaze, znači, u Jakovu. Peta glava od prvog stiha, znači, na brzinu ćemo pročitati. Pazite sad, bogataši. Udarite u plač i jaukanje na nevoljama koje će vas zadesiti. Vaše bogatstvo istrnu, a vaše haljine izgrizoše moljci. Vaše zlato i srebro uhvati ređa. Njihova će ređa biti svjedočanstvo protiv vas i kao oganj progutat će vaša telesa. Jer su u posljednje vrijeme skupljali blago. Evo viče plata žetelaca vaših njiva koju ste im uskratili. I vi kad ti žetelaca došli u ušiju gospodinu nad vojskama. Živali ste na zemlji raskošno i razvratno, utovili ste svoje srce na dan klanja. Usudili ste, ubili ste pravednika i on vam se ne može suprotstavljati. Prema tome, strpite se braćo do dolaska gospodinog. Pazite, zemljoradnik iščekuje skupocen rod od zemlje, strpljivo čekajući na njega, dok ne primi ranu i kasnu kišu. Strpite se i vi, učvrstite svoje srce, jer je blizu dolaza gospodnji. Ne uzišite mrmljujući braći jedan protiv drugog, da ne budete osuđeni. Pazite, sudac stoji pred vratima. Za uzor strpljivo podnošenja nevolje uzmite braće proroke koji su govorili ime gospodnje. Pazite, mi proglašamo blaženima one koji su ustrajali. Za Jobovu se strpljivost čuli, a vidjeli ste ishod njegovim nevoljama koje mu je gospodin dao, jer gospodin je pun samilosti i milosrđa. Znači, poziv na cijela ove priče jeste da bogatstvo i odnos prema bogatstvu, prema novcu, kako je li jako ne štedi opšte ljude kojima piše, dosta teške reči im govori, i kaže, mi šta treba da radimo da se strpimo, ali to se nije tema času. Znači, navodi primjer jedan. Za Jobovo se strpljivost čuli, a videli ste ishod njegovim nevoljama. I danas, ono što meni Bog stavlja na srce, što u zadnjih mjesec dana kako čitam, kako sam stvari spremao za muške časove, i na ovom mjestu sam baš onako, kad sam stigao da morao sam da pročitam Joba. Toliko me je zainteresovalo. Znači, kroz šta je se prošao Job i kakav je njegov stav bio prema svemu ovome, prema bogatstvu, prema svim tim stvarima. I zato ćemo sad otvoriti knjigu Joba. I ako Bog da, za jedan čas ćemo protrčati kroz knjigu, ono. Knjigu Joba, znači ono što sam zadnje vrijeme čitao i mislim da ima puno bogatstva u tamo. Dakle, starozavetna knjiga nije Jakov, nego Job. A ovo je, znači, samo uvod. Znači, imajte na umu. Znači, gledajte, knjiga Jobu, znači, široka, jel? I ima puno stvari. Mi ćemo se skoncentrizati na Jobov stav srca o bogatstvu. I opšte, znači, kako je on... Posmatrat ćemo Jobov stav. Prva glava. Beše nekoć u zemlji Usu, čovjek po imenu Job. Bio je to čovjek neporočan i pravedan. Bojao se Boga i klonio zla. Rodilo mu se 7 sinova i 3 ćeri. Imao je 7000 ovaca, 3000 deva, 500 jarmova goveda, 500 magarica i veoma mnogo služenčadi. Čovjek taj beše najugledniji među svim istočnjacima. Sinovi su njegove običavali na izmenice prirađivati gozbe kod jednog od njih, svaki u svoj dan, te su
pozivali svoje tri sestre da jedu i piju s njima. A kad bi se izredali sa gozbama, Job bi ih pozvao na čišćenje. Uranio bi izjutra i prinao paljenice za svakog od njih mislio. Ko zna nisu li mi sinovi sagrešili u srcu Bogu hulili. Tako Job svakde činio. Znači, na uvodu imamo pozadinu Jobu. Kako Job žive, kakva je njegova, kako je njegova porodica funkcionisala, njegov imetak, šta je brojao. Znači, upoznajemo se, ali ovo je Job, živo je tamo, bio je ugledan, stvari najugledniji, imao je mnogo, 7000, znači, ovaca, abnormalno mnogo, mislim, puno, i svega i svačega, mnogo služinča, nije naveden broj, sve ima, imao je 10 deci, ali 7+3, i koji su se stalno gostili, imali su. Što se kaže, ima se, može se, ali mogli su to da rade. Job je razmišljao o njima, prinosio je svako jutro žrtve za očišćenje. E sad, zaplet sledi. Jednog dana dođu sinovi Boži da stanu pred Jahu, a među njima pristupi i Sotona. Jahve tada upita Sotonu, odakle dolaziš? Evo, prođoh zemljom i obiđoh, i odgovori on. Čuli se, znači, nećemo ulaziti u teologiju, Jahve, sinovi Boži, ne misli se, znači, bukvalno, kao što novozavetna teologija kaže, govori se, znači, o nebeskim bićima, anđelima, u ovom vremenu i Sotona, kao pali anđel, ima pristup Božijem tronu. Boga pita, ej, odakle dolaziš? Znamo, odakle dolaziš? On kaže, evo, prođoh zemljom i obiđoh je, znači da se razlikuje od Boga, jel, da nije svuda prisuda, nego obilazi, samo može na jednom mestu, jednom trenutku biti. Kaže, odakle si došao? Evo, kružim, ono, muvam se okolo, tu i tamo, znači prošao sam zemlju. E sad, Bog pita. Na to će Jahve, nisi li zapazio slugu moga Joba? Njemu na zemlji nema ravna, čovjek je to neporočan i pravedan, boji se Boga i kloni zla. A Sotona odgovori Jahve, zar se Job uzalo od Boga boji, zar nisi ogradio njega kuću mu i sa posljed njegov, blagoslovio si delo njegovih ruku, stoka mu se namnožila po zemlji, ali pruži jednom ruku i dirne mu dobra, u lice će te prokleti. Nek ti bude, reče Jahve Sotoni, sa svime što ima radi što ti drago, samo ruku svoju na njega ne diži. I Sotona ode ispred lica Jahvina. Interesantan razgovor, jel? Bog kaže, nisi li zapazio onog tamo mog slugu, Joba? A ovaj kaže, da, jesam, ali on te ne služi za džabe. Služi te zato što mu ide dobro u životu, zato što ima blagoslov. Inako, kuda Bog izaziva, jel? Stiče se utisak kuda onako, izaziva Sotonu ono da, ej, što si skrenuo opšte pažnju na Joba, ono? Naš narod, jel? Čuli ste sigurno, ono, tu, ono, i uzrečicu, ono, da zlo ne čuje, jel? Kao da, nemoj spominjati, jer ako čuje, gotovi smo, ono. To Bog upravo radi, ono. Kao, ej, hvali se. Ali bazite, Bog se hvali, ne hvali se za džabe. Onako kaže, nisi li primetio, mislim, za buduće, znači, kako budem išli kroz knjigu. Kaže, nisi li zapazio slugu, njemu na zemlji nema ravna, neporočni i pravedan, boji se Boga i kloni zla. Znači, to nije ono da, kao što će posle ljudi da pričaju o Bogu. Ovo je, znači, Božija ocena Joba. Ovaj čovek nema mu ravna. Stvarno je takav. Ko ti Bog to kaže, onda budi blažen. A Sotona kaže ono, misliš da je džabe, pogledaj ga. I ja bi bio. I ja bi da imam toliko bogatstva i da imam, da mi sve u životu dobro ide. Pa naravno, da bi i ja se bojao Boga, išao bi u crkvu i pevao i svašta. Ono. Bog kaže, ok, ajde da probamo. Znači, ja tvrdim jedno, ti tvrdiš drugo. Idi. Jednoga dana, znači opet jednog lepog dana, što bi za ovom slučaju nije bio lep dan za Joba, ali jednog dana. Dok su Jobovi sinovi i kćeri jeli i pili vino u kući najstarijeg brata, dođi glasnik Jobu i reče, tvoji su volovi orali, a magarice pokraj njih pasle. Kad iznada sa bećine vališe na njih i oteše ih, pobivši momke oštrim mačem. Jedini ja utekog da ti ovo javim. Nije dobra vest. Znači, sve su oteli. Momci su poginuli, stoka je oteta. Dok je on još govorio, dođe drugi reče, oganj Boži udari s neba, spali tvoje ovce i pastirete i proždre. Jedini ja utekog da ti javim. Ovo je još gore vest. Znači, ovde u prvoj slučaju su momci poginuli, ali stoka je živa, ali oteta. U ovom slučaju
gotovo, mrtvi svi, spaljeni, i sluge i stoka. Dok je on još govore, dođe treći i reče, Kaldejci navališe sa tri čete na tvoje deve i oteše ih. Znači, ponovo, pobivši momke oštrim mačem, jedini ja utekog gde ti jajem. Dok je ovaj još govorio, dođe četvrti i reče, tvoji su sinovi kćeri jeli i pili vino u kući najstarijeg brata. I gle, vetar se silan diže iz pustinje, udari na sve četiri ugla kuće, obori na decu, te ona zaglaviše. Drugi prevod kaže, poginuše. Jedini ja utekog gde ti javim. Znači, Job stoji, ima četiri glasnika oko sebe i ne zna se koji, zna se koji najgore uvej donosi, ovaj poslednji, ali ono, za jedan dan, znači za koliko je trebalo, kaže, dok je još govorio, znači sve se to za kratko vreme izdešava, šta je Jobova reakcija? Tada ustade Job, razre haljinu na sebi, obrija glavu, pa ničice pade na zemlju, pokloni se i reče, go izađoh ih s krila majčina, go ću se u nama i vratiti. Jahve dao, Jahve oduzeo, blagoslovljeno ime Jahvino. Uza sve to nije sagrešio, obniti je kakvu ludost protiv Boga izustio. Kakav komentar dat na ovo? Izgubio je sve za jedan dan, čak i manje jednog dana. Nije baš sve, ali skoro sve. Vratit ćemo se kasnije na ovaj stihove. Druga glava, opet. Jednog dana dođu opet sinovi Boži da stanu pred Jahve, među njima pristupi i Satana. Jahve tada opet isti razgovor, upita Satana, odakle dolaziš? Evo, prođe u zemljom i obiđe ih je, odgovori on. Na to će Jahve, ponovo opet. Misli zapazi u slugu mog Joba, njemu na zemlji nema ravna. Čovjek je to neporočan i pravilan, boji se Boga i kloni zla. Nastavak. On je još postojan u neporočnosti, pa si me uzalud izazvao da ga upropastim. A Satan odvrati, koža za kožu, sve što ima čovjek daće za život, ali pruži ruku, dotakni se kosti njegove i mesa, u lici će te prokleti. Znači, sad Satana kaže, ma da, može, možda on, eto, ko izgubi kuću, izgubi materijalno dobro, okej, okay. Ali kad ga dirneš u njega, u nerve, u zdravlje kad čovjeku dirneš, tu nema Boga. Znači, ono što bi rekao sve, tu ne postoji ništa. Nek ti bude, reče Jahve, Sotoni, u tvojoj ruci, život mu samo sačuvaj. I Sotona ode ispred lice Jahvina. Bog postavlja granice Sotoni, ali može to, ali u prvom slučaju život, odnosno, šta mu rekao, samo ruku svoju na njega ne diži. To je prva slučaj. U ovom drugoj situaciji možeš, život nemaš pravo da oduzmeš. Postoje granice koje Sotona može da radi, ali to je sad druga tema. Ali dobro znati. On udari Joba zlim prištem, znači govorimo o Sotoni kad je otišao ispred lica Jahvina i udario Joba zlim prištem, to neki čirevi, od tabana do temena, znači komplet. Job uze crep da se struže njime i sede u pepeo. Tada mu njegova žena reče, eto to nije izgubio, ženu, zar si još postao neporočnosti? Prokuni Boga i umri. A Job je odgovori, brbljaš ko luđakinja. Kako dobar stih, a? Šali se. Šali se. Kad od Boga prijemo dobro, zar da onda i zlo ne primimo? U svemu tome Job nije se grešio svojim ustima. Vrlo, vrlo teška situacija. Situacija koja mislim da, nadam se, niko od nas neće proći. Ima ko je prošao. Zapisano i učit ćemo. Utočuše tri Jobova prijatelja za sve nevolje koje su ga zadesiše. Ovo prijatelje da stavim pod navodnicima, pošto sledi zaplet još veći. Svaki se zaputi iz svog kraja. Elifaz iz Temana, Bildad iz Šuaha, Sofar iz Namana. I odlučiše da odu zajedno oželiti ga i utešiti. Kad su izdaleka upravili oči na njega, nisu ga prepoznali. Zašto? Zato što je od bolesti izgleda jako lep. Bilo je, pročitat ćemo njegov opis kasnije. Nisu ga prepoznali. Tada udariše u plač. Kad su ga prepoznali, svaki razre svoju haljinu i prah po glavi. Potom sedoše kraj njega na zemlji i ostadoše tako 7 dana i 7 noći. Nijedan mu ne progovori ni reč, jer vidiše da je velika njegova bol.
Znači, dolaze tri prijatelje, naravno, nevolja je zadesila jednog od njih, četvrtog, jeli, Joba, dolaze i vide situaciju, ono, ovo je gore nego što sam mislio. Znači, ne, ovo je, ne liči, strašno. Šta da kad, znači, ono, prosuli su se prahom, razdrili su haljine, ono, znak žalosti, i sedam dana ćute. Šou počinje. Napokon Job otvori usta i prokle dan svoj. Počne svoju besedu i reče: O, ne bilo dana kad sam se rodio, noci što se javi, začeo se dečak. Cijelo ovo treće poglavlje Job žali što se rodio. Jednostavno, ono, koliko vas je stvari pročitalo knjigu Joba? A mislim se svi. Znači, pročitali ste, ako vam je na srcu, pročitajte ponovo. Znači, svako nećemo čitati sve, znači, samo neki stihovi, ali izuzetno duboke, znači, misli ima. Znači, da ne kažem da je ono smišljao sedam dana šta reći. On kaže grozno. Ne, mrak i sena smrtno o njoj se otimali od taj dan. Posebna ga tmina gusta prekrila, pomačne dnevne stravom ga morile. Znači, zašto, zašto? Znači, ja počinjem da je onako razmišlja da sam znao, ne bi izlazio na ovaj svet. Kad bi mogao, kad bi imali izbor, jeli, ali nemamo izbor. Ali on tako razmišlja. Proklet je onaj što dan proklinju i Levijatana probudicu kadri. A ovaj stih ćemo navesti zato što Job se poziva na ovo biće Levijatan koje ćemo, pošto svi pročitali, znate da se na kraju Boga spomenja, ali puno stvari što Job spomenuo, znači Bog posredno mu odgovara. Kaže, bolje sam odmah na porođaju umro. Kaže, bolje da sam sišao dole u smrtu, u Šeol, sužnjeve na miru tamo ostavljaju, ne slušaju više poviku stražara. Znači, ona džaba gdje ona ode, koje, nadam se da niko nije bio u zatvoru, ali ako neko bio u zatvoru, strašno je, ja nisam, hvala Bogu, nadam se da ne nećemo, nikad se ne zna. Jeli, kaže, sužnjeve na miru tamo ostavljaju, znači, onaj ko u zatvoru, tamo ima mir. Stražari nemaju više laze. Džabe stražar se dere, tamo je gotovo. Znači, tamo je kraj. Još jednu opasku da kažem. Job kao Job nije potpunosti teološka knjiga, teološko štivo. Kao, recimo, knjiga Rimljana, da je ono čista teologija, znanje. Job je, znači, više ispovest. Ono što Job kaže, nema pravo teološku poznanju. Kad kaže da je, ali, u prahu se vratiti, to je to. Mi znamo da imamo novi zavet, šta kaže Isus, šta kaže Pavle, šta kaže Petar, šta kaže ostali Ivan, Jakov, apostoli. Znači, ovo naravno jeste Božja reč, ali teološki nije ono, nemojte uzimati kao teološku doktrinarnu knjigu. Obistinjuje se moje strahovanje, kaže Job. Snalazim evo čega god se bojao. Pokoja mi mira, ni mira mi nema više. U mukama mojim nikad mi počinka. Ono što ima strahove, obistinjuje se. Šta je bio njegov strah? Ne znam, verovatno da ćemo se život okrenuo za 180 stepeni. Jel ideš u ovom pravcu i sad... A znači što je interesantno da... Da li ste primetili da ono čega se bojite da prilike kasnije nas ustigne? Koliko god je to ono tužno i mračno zvučalo, ali strahovi nas često sustignu. Da li je to dobro ili loše? Pa zavisi kako posmatraš. Ako smo hrišćani, a strahovi nas sustignu, to je dobro. Kad pročitamo Joba, bit će nam jasnije još više, ali znati sada, sa Bogom smo pobednici. I Bog je u kontroli svega. Ako Bog dopusti strahove, želi kroz nešto da te nauči. Želi da ti izgradi kroz to. Možda u životu misliš da ćeš onako, da će ti uvijek samo lepo ići, da ti nikad se neće loše desiti. A šta ako se desi loše? Hoćeš potonuti? Hoće Bog kao, ono, znat, kao u prvoj glavi, drugoj, kao, hej, da, znam, to je moj sluga, ali Sotona koga izrešetaš, pa ništa, ajde, jedan manje. Ne.
Bog tako ne razmišlja. Bog ako kaže, ok, on je moj sluga, možeš, napadni ga sa njegovim strahovima, ali postoje granice. I na kraju ja ću ga ojačati. Znamo kraj priče Jobu, ali interesantno, ne? Ako se strahovi tvoji da obistinjuju na tebe, veruj Bogu da će kroz to da te ojača, da će ti izvede na dobro. Prva Korinćanima 10.13 kaže, ali da nas nikakva kušnja, veća ljudska kušnja stvari, nije zadesila. Da će Bog dati snagu da prođemo kroz to. Nećemo trpeti više nego što možemo podneti. To je Jobov uvod. Odno, prosipa, proklinje svoj dan, teške reči. Tada, prvi stručnjak. Elifaz iz Temana reče. Možeš li podneti progovorim, ali ko se može uzdržati od reči? Eto, mnogi ljude si ti povučio, krepio si iz nemogle mišice. Reče svojom klonule si podizao, ojačavao si kolna kleceva. A kad tebe stiže, klonuo si duhom na tebe, kad padne, čitav si se smeo. Zar pobožnost tvoje nadutine daje neporučno svoje životu nadanje? Ta seti se, nevin, propada li kada? Kada su zatrti bili pravednici? Nikad. Iz iskustva zborim. Nesrećom kore i nevolju sije, nju će i požeti. Ovo jeste tačno. Ali, ovi stručnjaci, takozvani prijatelji, uporno, znači, Jobu će naglašavati jednu istinu. Jednu, ajde kažem, nauku koja u ovom slučaju ne pali. Zato što kod Boga nema šablona. A to je da nesrećom kore i nevolju sije, nju će i žnjeti. Jobe, ovo što se tebi desilo nije slučajno. Nešto si loše uradio. Nešto si naorao. I nije slučajno ono, daj da vidimo šta je to što si loše uradio, pa da se pokaješ. U 6. glavi Job, znači prelazimo, znači čitava ova glava, 4. i 5. Elifaz priča, samo ću ovako znači preskakati, znači uzimam stihove, znači neke karakteristične, šta njemu rekao i šta je poenta cele priče. A Job u 6. glavi kaže, o kad bi se jad moj izmeriti mogao, a nevolje moje staviti na vagu, teže ono jest od svog peska morskog i toga mi reči za straniti znaju. Ta kraj sveže trave njačili magarac, mučili goveče kraj punih jasala. Ne. Znači, jasno, ali kraj sveže trave magarac neće da se buni. Kad imaš svežu travu, ne hvali ti ništa. Zar hranu bljutevo jedemo bez soli? Ne. Zar kakve slasti ima u belancu? Ne. Ali ono što mi se gadilo doteći, to mi je sada sva hrana u bolesti. Kaže, ono, sve ima svoj neki ukus i sve nakon ono, ima smisao. Ali ovo kaže, ono što se meni gadilo, belance, na primjer, koja nema nikakve slasti, to mi je sada sva hrana u bolesti. Znači, ono, sve jedno mi je. O da bi se molba moja uslišila, da bi mi Bog ispunio ono čemu se nadam. O kada bi me Bog uništiti hteo, kad bi mahnuo rukom da me satre. Za mene bi prava uteha to bila, klicati bih mogao u mukama teškim, što se ne protiljah odluci svetoga. Zar snagi imam da mogu čekati? Radi kakve svrhe da još duže živim? Radi kakve svrhe da živim, pita se Job. Koja je svrha života? Šta on razmišlja? Koja je svrha života? Živeti lepo, imati decu, koje se idu na gozbu, goste se svakodnevno, imaš biznis, posao koji ide, imaš puno ovaca, sve je lepo. Radi kakve svrhe da još duže živim? Bolestan sam, kaže Job, žela bi da umrem, da me ne, jednostavno, gotovo, kraj filma, prekid. Kakva je svrha života? To je jedno pitanje koje sam ja često sebi ranije postavio i sad, sredno vreme, ono, jer, ja, naravno, u životu ne ide uvek lepo. Imamo planine i imamo doline. Verovatno znate stih Efežanima 2.10, jedan od najčešće pomenjanih
svrha života, što je apostol Pavle napisao. Njegovo, znači mi, Isusovo. Isusovo smo stvorenje, stvoreni u Hristu Isusu radi dela ljubavi koja je Bog unaprijed pripremi da u njima živimo. Znate li da je Bog pripremio dela ljubavi za nas? Unaprijed, da činimo dobro, da pričicimo o tome šta ljubav, da u njima živimo, da hodamo, znači da je Bog za nas to pripremio. Ali Galacijanima, drugo poglavlje. Ajde, 19. stiha. Ja sam naime pod zakonom umro, zakonu da živim Bogu. Sa Hristom sam razapet na krst. Živim, ali ne više ja, nego Hrist živi u meni. Život koji sada provodim u telu, provodim u veri u Sina Božjega, koji mi iskazao ljubav i samoga sebe za mene predao. Ne prezire milost Božju, jer ako opravdanje dolazi po zakonu, onda je Hrist uzalud umro. Što hoću da kažem? Ljubav kao ljubav. Dela ljubavi. Delo ljubavi je davanje. Ono što mi po našoj prirodi nemamo. Ako hoćemo da činimo ljubav koju Bog traži, moramo da umremo sami sebi. Živim, ali ne više ja, nego Hrist živi u meni. Život koji provodim u telu, provodim u veri Sina Božjega. Šta kaže Jovan 3.16 o ljubavi? Jer je Bog tako volao ovaj svet da je uzeo sve što mu treba i ostavio ga da se muči. Ne. Nego je dao svog jedinog sina sve što ima. Kada Rimljanima kaže, ako nam nije uskratio sina, kako će nam onda ostale stvari uskratiti na kraju 8. glave? Ljubav je davanje. Job je i to živeo. Ali samo, znači, svrha života, da živimo u delima ljubavi. Da hodamo s Bogom tako što ćemo umreti sebi i živjeti za Boga. Vi me poučite, kaže Job, pa ću šuteti. U čem je moj pristup? Pokažite meni. O, kako su snažne besede iskrene, ali kamo to vaši smeraju prekori? Povucite reč, kakve li nepravde, povucite reč, neporočan ja sam. Zar pakost ima na usna mojim, zar nesreću svaku okusio nisam? Znači, Job kaže, ej, vidim na šta smerate, znači, ja stojim u onome što tvrdim. Telo moje crvi i blato odenoše, koža na meni puca i raščinja se, dani moji brže od čunka prođoše, promakoše hitro bez ikakve nade. Opisuje svoje stanje. Spomeni se, život moj je samo lahor i oči mi neće više vidjeti sreće. Kamo sreće da mi se zadavit? Smrt mi je od patnje mojih draža. Što je čovjek da ga toliko ti ceniš, da je u srcu tvojem tako prirastao i svakoga jutra do njega pohodiš i svakoga trena da ga iskušavaš? Kada ćeš svoj pogled skinuti sa mene i dati im barem pljuvačku progutati? Ja bi u takvom stanju da ono, ja mislim da niko od nas, nadam se, da neće nikad proći. Ja bi jednostavno ono čovjek kome se u jednom danu život, teologija, razmišljanje, karijera, ugled, sve raspalo. Videli smo opis u prvoj glavi, da je bio neporočan, bogobojazan, klonio se zla. Šta je sve radio, kako je živao. Jedan put, sve to izgubiš. I sad tu Job se počinje preispitivati. Čemu sam pogrešio? Šta je sad ovo? Zašto? Šta? Znači, živao sam, sve je bilo okej, sve je išlo kako treba. I sad, odjedan put, ono, ništa nemam. Imam bolest. I
ono, ne želim više da živim. Znači, jako teška situacija. Ja sam ako baš onako razmišljao dosta o tome, onako, ne znam, ne mogu da se stavim u njegovu kožu. Na, mislim, ne bih volao ovako duboko da budem u njegovoj koži, ali ono, razumijem ga u smislu da sve se onako, sve ono što si godinama, ja bi ovdje nije mlad, znači godinama što si živo, ono što si imao teologiju, razmišljanje, srušilo si onako, ne znam pozadinu, onda mi znamo pozadinu šta se izdešavalo, ali onako jedan put, šta, zašto? Ne kapiram ono. Dolazi prijatelj koji ga nagodne, ej pa nešto si pogrešio, nešto si skrenuo malo. On kaže ne. Dokažete. U osmoj glavi, Bildan iz Šuaha progovori tad i reče, dokad ćeš još te govoriti tako, dokle će ti reč kao vihor biti? Da zar može Bog pravo pogaziti, može li pravdu izvrnuti svesilnije? Ne može. Ali ne znate pozadinu. Ako mu deca tvoja se grešiše, predaj i zato bezakonju njihovo. To ne znamo. Ali ako Boga potražiš iskreno i od svesilnog milosti izmoliš, ako li budeš čist i neporočan, otac je svak da on nad tobom bdeti i obnovit će kuću pravedniku. Biće malena tvoja sreća prošla prema budućoj što te očekuje. Te bi znao da on prorokuje na ovaj način. Ali on je dalje. Znači, ovo je drugi. Znači, prvi je bio Elifa, sad je Bildan. Ista priča. Neko je sagrešio. Ovo nije slučajno. Onaj ko greši, čeka ga kazna. Onaj ko čini pravo, imaće sreće, bogatstva, ma sve. Job šta kaže? Zaista dobro, ja znam da je tako. Kako da pred Bogom čovjek ima pravo? I da sam u pravu, odvratio ne bih. U suca svojeg milost bih molio. A kad bi se na zovu moj odazvao, verovao ne bih da on glas moj sluša. Jer za dlaku jedno od mene satire. Bez razloga moja rane umnožava. To je onako kao znanje to sve, ali za jednu dlaku. Mislim, za sitnicu, možda je našao neku malu sitnicu i sad zbog toga me ovolika kazna, pod navodnicima, ovoliko sve da se dešava zbog jedne dlake. Ni časa jednog predahnuti mi ne da, nego mene svakom gorčinom napaja. Ako je na snagu, ta on je najjača. Ako je na pravdu, ko će njega na sud? A jesam li nevin? Ni sam ne znam više. Moj život meni sasvim omrzao. Znači, ob sve više onako, kako više razmišlja, ono, ne znam. Znači, bio sam ubeđen da sam dobro živao, bojao sam se Boga, ovako mi se vraća. Ono, pojma nema šta se dešava, šta me je snašlo u životu. Ono je interesantno što kaže, on, ja pričao o nebesima, stvorio, jer on jedini nebesa razapao i puče na morskom, samo on hodao, Bogu govori, stvorio je medveda i Oriona, vlašice i zvijezde na južnome nebu. Znači, spominje sazvežde. Zapamtite to. Zbog čega, i obnaslije dalje da pričam, zbog čega krivnju moju istražuješ i grehe moje hoćeš razotkriti, kad znadeš dobro da sam nedužan, da ruci tvoje izmaknut ne mogu. Ako sam grešan, onda teško meni, ako li sam prav, glavu nesem dići. Srvan sramotom nesrećem napojem. Ispremi se, ko lav me nagoniš, snagu svoju okušavaš na meni. Optužbe nove na mene podižeš, jarošću veću na mene usplamtiš i sa svežim se četama obaraš. Ja kažu, ok, ako sam grešan, ne mogu da, mislim, teško meni. Ali ako li sam prav, glavu ne sam podići. Znači, onako sam, sami znate, ako sam u pravu, ako sve dobro, ako živim dobro, imam prav pogled. Ono, u smislu, imam držanje i ok, stojim tu gde jesam. Kaže, ja, ako sam prav, ja ne mogu. Znači, jer ne mogu, jer sam srvan sramotom. Ispremni se, kaže, ko lav me nagoniš, ono, nakon dođe lav i onda kao, dobro, izvinjavam se što sam se ispravio. Kao, okej, okay, ono, bit ću se vijen, ćutaću, snagu svoju kušavaš na meni. Nakon, ja bi se osjećao, tako je, ono, da
ne znam, samo da ćutim i da čekam da prođe ona. Ne znam šta. Niti ovako, niti onako. Sofar, treći prijatelj, progovori tad i reče: zar ne reči mnoge da se ne odvrati? Zar se brbljeva će još i opravdavati? Rekao si, nauk mu je neporočan, u očima tvojim čistam i bez ljage. Ali kad bi Bog teo progovoriti i otvoriti usta da ti odgovori, kada bi ti tajne mudrosti otkrio, koje um jedan ne može doumiti, znao bi da ti za grehe račun ište. Pogrešno. Tačno je. Znači, oni prijatelji prorokuju, u principu nisu ni svesni. Bog će mu odgovoriti. I tajne mudrosti ćemo otkriti, ali nećemo tražiti račun za grehe. Može li dubine Božje proniknuti, dok učiti savršenstvo svesilnoga? Od neba je više. Što još da učiniš? A Job reče: uistinu, vi ste cvet naroda. S vama će izumreti mudrost. Znači, sarkazam, jel'i? Ali ja znam, kao i vi mislite, ni u čemu od vas gori nisam. Tko za stvari takve ne bi znao? Jel'i? Onaj ko čini dobro, živeće dobro. Onaj ko čini loše, ko krade, pa završit će u zatvor, neće biti dobro. Valjda, ne? Tako bi trebalo. Tako nas uči naša savesa. Neću da učim o našem sistemu, ali postoje na svetu sistemi gde se to poštuje. Ali o tom potom nije tema. Prezirat nesretnika, sretni misle. Udari treba onog što po srce. Kaže, dosta su na miru šatori pljačkaša, izazivači Boga žive bezbrižno, kao da Boga u šaci svoje drže. Ono, kad se okrenemo oko nas, tako je, ne? Ali o tom, i to ćemo još malo kasnije. Očima svojim, sve to ja videh, ušima svojim čuh i razumem, a sve što vi znate, znadem to i ja. Ni u čem nisam od vas gori. Jer, kovači laži, vi ste pravi. I svi ste vi zaludni letnici. Kad biste bar znali šutiti, mudrost biste svoju pokazali. Jobo već onako podiže tenziju. E, bolje, kad ste 7 dana ćutali, bilo je dobro. A sada, ovo što vi tvrdite, nema veze sa mnom. Znači, toliko ja znam da onaj ko čini dobro živeće, onaj ko čini loše umreće. Ona kratka parafraza. I onda Job kaže Bogu: dve mi molbe samo ne uskrati, da se od tvog lica ne sakrijam, samo dve molbe, da se ne sakrijam, digni s mene tešku svoju ruku i užasom svojim ne straši me, to je jedno. Tada me pita, ja ću odgovarati, ili da ja da pitam, a ti da odgovaraš. Koliko počinih prestupa i greha, prekršaj mi moj pokaži krivicu. Či Bogu kaže ona: ej, ajde, molim te, ono, samo daj mi da predahnem i daj mi odgovor. Zašto? Ili ja ću te pitati i odgovaraš. Koliko počinih prestupa i greha, prekršaj, pokaži krivicu. Zašto? Šta se ovo dešava? Čovek koga je žena rodila, kratka je veka i pun nevolja. Kod cvet je niko i vene već. Poput sene beži ne zastavići. Na takva, zar ti oči otvaraš i preda se na sud ga izvodiš? Ko će čisto izvući iz nečista? Niko. Pa kad su njegovi dani odbrojeni, pa kad mu broj meseci o tebi ovisi, kad mu granicu stavljaš neprelaznu, skini s njega poglede, počinut može, poput najemnika da svoj dan uživa. Bože, ako je sve već sređeno, ako znaš koliko ću živjeti, ako broj meseci o tebi zavisi, onda molim te, ovo malo što imam, skini pogled da počinut može, da poput najemnika, najemnike, ali rade od jutra do mraka, jednostavno da svoj dan uživa, ono da znam, kao rob, jeli, znam, ono, radim, ali kad odradim, uveče kad sam umoran, da barem to mogu da malo, da predahnem. Elifas, ponovo, znači okreći se u krug. Znači, ova trojica je svaki rekao šta ima, svoju mudrost, cvet naroda je progovorio, ali rascveto se. Elifas Temanac progovori i reče: zar se ti tajne Božje prisluškivao i mudrost čitavu za sebe prisvojio? Šta ti znaš, a da mi ne znamo? Šta ti razumeš, a da to ne shvatamo? Odgovora nema. Oni uporno tvrde da, hej, mislim, ti uporno odbijaš da
prihvatiš da si se grešio. Zar nešto znaš? Mislim, a ja njih to pitao, ono, zbog čega? Ne znam. Znači, kad bi znao, bilo bi mi možda lakše. Ne znam. Šta Job kaže na sve to? Koliko se takvih naslušak beseda, kako ste mi svi vi mučni tešioci? Ima li kraja tim rečima ispraznim? Što te goni da mi tako odgovaraš? Daha mi neste, gasnu moji dani. Iza mene već se skupljaju grobari. Minuli su dani. Propale zamisli. Želje srca moga izjalaviše su. Težak stih. Jako težak stih. Job kaže, to je to, gotovo, mislim. Dani su prošli. Zamisli koje sam imao. Propale. Ono što sam želao u životu, izjalavila se. Ni. Znači, ono, hoće neko da me ubije, pa da zatvorim oči i gotovo. U noći najcrnjoj dan se približava. Blizu je već svetlo što tminu izgoni. A meni je nada otići u Šeol i prostrati sebi leže u mrklini. Znači, to mi je nada, ono, da samo da odavde, valjda ovo je najgore mesto što postoji. Tako ja razmišljam. Najgore. Dovikujem grobu. Svašta. Težak stih. Moj život je došao do dna. Još jedna osoba je u Starom Zavetu došla do dna. Na početku. Znate li ko? Mojsije. Mojsije je imao lep život. Dok nije napravio glupost. Ubio Egipćane i pobegao. Odrastao u carskoj porodici, imao je sve i šta je radio? Naravno 40 godina. Bio s ovcama. Šta je bio njegov život? Ništa. Mislim, ništa. Ono, bez nekog naročitog sadržaja. Čuva je ovce. Kad ga Bog pozvao, znači on je dotekao dno. S 80 godina čuvati ovce, ima puno pravo da kaže. Minuli su dani, propale zamisli, želje srca moga izjalaviše se. Želao sam jednog dana da izbavim Izrael. Probao sam, propalo, izjalavilo se i to je to. Čuvam ovce, ne mogu više ni da govorim. Znate, Boga je pozvao, idi govori pred faraonom, kaže, nemam govor. Jednostavno, omumlo sam govoreći s ovcama. Kaže, evo Aron, on zna, dobro, evo ti šaljem pomoćnika Arona koji će govoriti. Ali Mojsije je bio na dnu. Kraj njegov? Je li to bio njegov kraj? On nije. Ima je 40 godina. Totalno različito od prvi 40 i od drugi 40. 40 godina po kome ga ceo svet, sva istorija pamti. Tako da utešite se. Ne mislim ćete ono živjeti možda 120 godina, ali ono, kad oteknete dno, nema više dole. Ako ste hrišćani, možete ići samo gore. Ako niste hrišćani, onda možeš da ideš dole. Još dole. Ispod dna ima ono duplo dno, duboko dno, u kome želi sad da Job da ode. Ali Bog naravno neće mu dati. Bilad iz Šuoha tada progovori i reče, kada kanješ obuzeti svoje besede, opameti se sada da razgovaramo. Zašto nas držiš za stoku nerazumu, zar smo životinje u tvojim očima? Nas praviš blesanim, mislim, šta? Mi tebi pričamo jedno, ti pričaš drugo. I opet, znači, oni opet pričaju o tome kako će pravednik živjeti lepo i kako će mu biti ovako, a kako će bezbožnik u momentu, kao što ja prošao, sve izgubiti. Znači, ja bih bio tipičan, ali kao, kad ga posmatraš, e, to je to što smo učili u školi. Znači, da će nepravednik u jednom trenutku sve izgubiti. E, to je Job. To je taj školski primjer. Job progovori reč. Ta dok ćete mučiti dušu moju, dok ćete me rečima satirati. Već 10. put pogrdiste mene i stid vas nije što me zlostavljate. Ko kaže da je ranije bilo nije bilo zlostavljanje? Mobbing, što bi se rekao današnje popularna reč. Ali ovo je drugačije, naravno.
A Biblija piše o tome, tako da je realna knjiga. Pa ako sam vam, ako sam zastranio doista, na meni moje zablud ostaje. Ako sam stvarno u krivu, znači ja sam u zabludi, šta je to od vas? Mislite li da ćete me nadjačati i krivnju moju da ste dokazali? Znajte, Bog je to mene pritisnuo i svoje me on stegnuo mrežom. Od mene su se udaljila braća, otuđili se moji poznanici, nestade bližnjih mojih i znanaca. Gostim doma mojeg zaboraviše me, sluškinjama svojim sam kao stranac, neznanac sam u njihovim očima. Slugu zovnem, a on ne odgovara. I za milost ga moram zaklinjati. Moje ženi dah moj omrznuo, gadim se deci vlastite utrobe. I deranima na prezir tek služim. Ako se dignem, rugaju se meni. Pouzdanicima sam svoj mrzak, protiv mene su oni koje ljubljah. Kosti mi se za kožu prilepiše, ostaje mi jedva koža oko zuba. On kaže, šta je ono što ga boli sledeće? Okolina, prijatelji. Kaže, svi su me, i prijatelji, i deca, i žena, i dobro, deca su umrli, i žena, i svi, svi. Sluga, kaže, ne odgovara, znači ona više me niko ne poštuje. Pouzdani se na sam mrzak. Kosti su mi se za kožu prilepile, ostaje mi jedva koža oko zuba. Probajte da zamislite taj izgled. Znači, ono, oko zuba malo koža. Strašno. Tračak nade. I bez obzira na sve to kaže, ja znam dobro, moj izbavitelj živi i posljednji će on nad zemljom ustati. A kad se probudim, k sebi će me dići. I svoje ću, i svog ću tela tada videti Boga. Kuda znači ono, ne znam kako mu, dakle mu to, ali kaže, ja znam dobro. Moj izbavitelj, kad tad će mi, on je živ. I jednom će me spasiti. Sofar, ponovo uzvraća udarac. Zar tebi nije odavni nepoznato, otkad je čovjek na zemlju stavljen bio, da je kratka veka radost opakoga, da kao tren prođe sreća bezbožnička? Znači, nije jasno opet ista priča. Znači, opet nije jasno da grešnik za kratko stiče radost i tako dalje. I da su grešnici će propasti tako, tako dalje, tako dalje. A šta Job kaže? Slušajte, slušajte dobro što ću reći. Utehu mi tako barem udelite. Zar protiv čoveka dižem ja optužbu? Kako da strpljenja onda ne izgubim? Pogledajte na me, užas će vas popasti. Rukom ćete svoje zaklaniti usta. To je tako. Pomislim na to, prestravim si sam i čitam svojim tad protrnem telom. Zašto na životu ostaju zlikovci i što su stariji i moćni bivaju? Potom se njihovo s njima napreduje, a izdanci im se množe pred očima. Job kaže, niste u pravu. Zlikovci? Ne vidim da im je loše. Jedan umire u punom blagostanju, bez briga ikakvih, u potpunom miru. Bokva od pretiline otešćalih i kostiju sočne moždine prepunih. A drugi umire s gorčinom u duši, nikad nikakve ne okusivši sreće. Obojica leže zajedno u prahu, crvi ih jednako prekrivaju oba. To je ono što Job vidi sa zemaljske perspektive, znači da misli da je tu kraj. Ali, de facto, jeste upravo. Jedan umire u punom blagostanju. Živimo ovako i da živimo, možete se okrenuti gde god. Ja kod sebe imam, znači, okrenem se i vidim, pola ulice zauzme crni Mercedes, izlazi mlad čovek, ono, ima decu, žena vozi ovo, nebitno, i razmišljam se, ono, ne znam da će ga sustići zlako, ne želimo to, ali gde god se okreneš, evo, i političari, i bogataši, umiru, u punom blagostanju. Nije pravilo. Nije pravilo da ono da poginu. Može, ali nije. Job kaže, vi pričate uporno jednu te istu priču, ali evo ja kažem da zao čovek potomstveni s njima napreduje, izdanci im se množe pred očima. I što su stari, moćni bivaju.
predsjednik kad se povuče, vuče stvari iz senke, ovaj direktor kad ode, osnovim privatnu firmu i napreduje i poznanstva koristi i tako dalje, bogat je, većina njih, ajde, ne prozivam u ovoj našoj državi, ajde, verovatno šira, ako želiš da budeš mnogo bogat, poštenim radom teško, baš kad govorim mnogo bogat, znači, bogat možeš biti, ali kao što ovdje se govori, znači, sve je isti koš. Kad pogledaš, život nas uči drugačije, da ovdje na zemlji dok smo, jedan i drugi, jedan će umreti u svoje 90. godine, drugi će umreti po navnici, ajde, u svoje 90. godine. Jedan će se hraniti i ga u meremeru, drugog ćemo u zemlju. Razlika, na prvi pogled se ne vidi, na drugi pogled se vidi, ali to je neka druga tema. Elifaz dalje nastavlja, zar je svesilna milost što si pravedan i zar mu je dobit što si neporočan? Vidite, zbog tvoje pobožnosti kara i zato se hoće s tom parničiti. Mili za to zbog zloće tvoje prevelike, zbog bezakonja koja ima broja nema. Job kaže, ne, zar mi danas tužaljka buntovna, teška mu ruka iz mene vapaj budi. Oh, kad bi znao kako ću ga naći. Na isto krenem li, naći ga ne mogu. Pođem li na zapad, ne razabiram ga. Ištem na severu, ali ga ne opažam. Nevidljiv je ako se k jugu okrenem. Pa ipak on dobro zna putem kojim kročim. Neka me kuša, čist ću ko zlato izaći. Izvršit će što je dosudio meni, kao i sve drugo što je odlučio. Zbog toga pred njim sav ustraljen ja sam. I što više mislim, jače strah me hvata. U komade Bog me srce smrvio, užasom me svega prožao svesilni. Predan nisam ni u tminama propao, ni u mraku što je lice moje zastro. Ja mislim da je vrhunac njegovog razmišljanja, ono da šta god je naumio uradit, a ja što više radim na ovoj situaciji, strah me hvata jače. Bog mi je komade srce smrvio. Teško je biti u Jobove koži, ali ono, kao što napominjem, čovjek koji je živeo pravedno i jedan put se onako našao nešto što mu je strano i nešto što je totalno neočekivano. I što više razmišljam, ne kapira. Ali, traži. Nebese svojim razbistrio dahom, a rukama je brzo zmiju probala. Sve to samo delic dela njegovih, od kojih tek slabu jeku mi čujemo. Interesantan stih, ono da šta Bog da uradio, mi slabu jeku čujemo. Znate, ono jeka, onako kad tš, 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 tš. Kaže mi ono onako, tek onako nešto udaljenje, onako slabu jeku mi smo negde na repu tih dešavanja. Koliko je Božja sila i slava velika. Mi samo slabu jeku čujemo, ono, jako malo. Ali ko će shvatiti grom njegove moći? I sad Job pravi neke zavete. Živoga mi Boga što mi pravdu krati, svesilno koju dušu mi zagorča. Sve dok duha moga bude još u meni, dok mi dah Božji u nosnicama bude, usne moje neće izustiti zloću, niti će laž kakva doći na moj jezik. Daleko od mene da vam dadnem pravo, nedužno svoju do zadnjeg daha branim. Ali otkuda nam mudrost dolazi? Sada, jedna, znači, hvala sve mudrosti se tu nalazi, interesantan tekst i pročitat ću ga, znači, to Job govori. Na kojem mestu razum prebiva? Čovek njezina ne poznaje puta, u zemlji živih nisu je otkrili. Bezdan govori, u meni je nema, a more ne nalazi se kod mene. Zlatom se čistim, kupit ne može. Znanje da, razum ne. Ni cenu njenu srebrom odmeriti. Ne meri se ona zlatom ofirskim, ni oniksom skupim, pa ni safirom. Sa zlatom staklom ne poređuje se, niti se daje za sud od suha zlata. Čemu spominjati prozirac koralje, bolje steći mudrosno biserje? Šta je prema njoj topaz etiopski? Ni čistim zlatom ne procenjuje se. Ali otkuda nam mudrost dolazi? Na koje mesto razum prebiva? Ovaj stih je jako interesantan. Čemu spominjati prozirac koralje, bolje steći mudrosno biserje? U slopu svega ovog što sam počeo da pričam, ono, jeli, na početku, bogatstva. Kaže, bolje je steći mudrost nego biserje, bogatstvo.
Da li verujete u to? Znači, ono realno. Da ti neko recimo sad kaže, ne znam, idi uradi to i to, ne znam. Ajde, i mlađe ne bi, znači da ti neki bogataš dođe da ti kaže, ajde, da imamo potomka zajedno, da uradimo greh i daću ti 10 miliona dolara, evra, šta god, da živiš do kraja. Šta bi uradio? Znači, jedna noć, to nije mudro, znači greh je, ali šta mi više vredi mudro, da kažem neću ti 10 miliona dolara ili ću ja to napraviti potomka, ne znam, odričem se svega i svačega, znači starateljstva, znači kao da nikad nije, ne znam se ko je otac ili majka, nebitno, i dobit ću ogromno svotu novca i živeću lepo. Šta biste uradili ono? Nek nam Bog da mudrosti. Kao što kaže ona, da stvarno da stanemo iza te reči. Lako je reci. Ali kad dođe iskušenje, sakrivena je očima svih živih. Ona izmiče pticama nebeskim. Govori su mudrosti. Propast paklenu i smrti zaljuju. Za slavu njeno mi smo samo čuli. Jedino je Bog put njet proniknuo. On jedini zna da gde se nalazi. Jer pogledom granice zemlje hvata i opaža sve pod svodom nebeskim. Kad htede vetru odredite žinu i merilom svu vodu izmeriti, kad je zakone dažno nametnuo i oblacima gromovnim puteve, tad ju je vidio te izmerio, učvrstio i do dna ispitao. A potom je rekao čoveku. Šta? Strah gospodnji, eto šta je mudrost. Zla se kloni, to ti je razumnost. To je i Solomon rekao izrekama, jel? Strah gospodnji, početak mudrosti. Na još jedno mesto. Zla se kloni, to ti je razumnost. Mi često razmišljamo ono kao, ok, ono sad, idem tamo, ću raditi to, idem, ne znam, da svedočim nekim tamo opasnim, idem na ratište, ili ne znam, nebitno negdje da svedočim, pa ono šta bude biti. Razumnost, ti kaže, zla se kloni. Mi nekad mislimo, ok, ono, stojim tu i, Bože, ti ćeš me zaštititi od svakog zla. I naš deo jeste da, ako vidiš zlo, skloni se, nemoj izazivati. To je razumnost, treba da se klonimo. Ne, ono da, tu sam, Bože, idem kroz vatru, idem kroz minsko polje, idem kroz, ne znam, striptiz bar, idem kroz mrtvačnicu, nebitno će ono, gde god može da me greh napadne, idem i kao, ti ćeš me zaštititi, ono, ne znam, šta će se izdešavati, razumnost, zla se kloni. Nemojte biti kao bezumni, idemo glavom kroz zid. I to je mudrost, strah gospodnje. Kada je još jedan aspekt je bitan, kad se na vrata gradske izlazio i svoju stolicu posle na trg, videš ime, stanjali bi se mladici, starci bi ustaši, ostojeći, ostali. Govori o tome da imaju poštovanje od okoline, da su ga smatrali umnim, da su ga svi cenili. A sada, strahote sve se okreću na mene, mojeg ugleda ko vetra nesta, poput oblaka i šeznom spasenje. I onda za sam kraj njegov odbrane kaže, sa svojim očima sam savez klopio da pogled neću njenu dnevicu, djevicu. Zar sam ikad u društvu laži hodio, zar mi noga ka prevari htela? Ako mi zavede srce žena neka, ako zavratima svog bližnjeg kad vrebah, neka žena moja drugom lin okreće, neka s drugim svoj poslju deli. Ako kada prezreh pravo sluga svojeg ili služavke sa mnom kad su se parbili, što ću činiti kad Bog ustane? Šta ću odraditi kad račun zatraže? Oglušili se na molbe siromaha ili rasplaha oči u dovicine? Zar sam u zlate opouzdanje stavio i rekao zlatu sigurnosti moja? Zar se gledajući sunce kako blista i kako mesec sjajni nebom putuje, moje srce dalo potajno zavesti da bih rukom njima poljubac poslao? Zar se obradovog nevolji dušmana i likova kad ga zlo zadesilo? Zar sam grehe svoje ljudima tajio? Zar sam u grudima skrivao krivicu? Znači, navodi primere. Ni žene, ni novac, ni prijatelji, ni sluge, ni ničem se nisam ogrešio. I tada pojavljaju se četvrta osoba, Elihu, sin Barakelov iz Buze, od plemena Ramo. On je bio jedan najmlađih.
Znači, nije od među ove trojice, koji unosi novo malo svetlo na sve ovo. On je jako bio besan što ovi nisu uspeli da ubede Joba u njegovu krivicu. Znači, jako je bio besan da jednostavno video na pat poziciji. Ovi tvrde jedno, Job tvrdi drugo. I on kaže, ako se uza njega nađe anđeo, govori o čoveku koji sagreši, ali posrednik jedan između hiljadu, da čoveka na dužnost opomene, pa se saže na njim i pomoli, izbavi ga da u jamu ne ide, za život njegov nađe otkupninu, nek mu telo procvate mladošću i nek se vrati dane mladenačke. Vapi k Bogu i Bogu usliša, radosno ga pogleda u lice, vrati čoveku pravednost njegovu. Tada čovek pred ljudima zapeva, grešio sam i pravo izvrto, ali mi Bog zlom nije uzvratio. Znači, najmoment, grešio sam, ali Bog oprašta. Kod ovih ljudi toga nije bilo. Znači, ako si grešio, imajte stigne to što si grešio, plati ti Bog po delima. A ovaj kaže, postoji nada. Nepromišljeno Job je govorio i u reči mu nema mudrosti. Stoga nek se Job do kraja iskuša jer odgovara poput zlikovaca. A svom grehu još pobunu domeće, među nama on plešće dlanovima hule svoje na Boga gomila. Kraj njegovih govora. Već je Bog no što pojmit možemo, ne dokučije broj leta njegovih. Poslušaj ovo Jobe, umiri se i promotri dela Božja čudesna. Znaš li kako Bog njima zapoveda i kako munju iz oblaka svog pušta? Znaš li čemu vise gore oblaci, čudesa, to su znanja savršenog. Kako ti gore od žege haljine i u južnom vetru kad zemlja obamre, zar si nebesa s njim ti razapeo, čvrsta poput ogledala livenog? Gde, na putime što da mu kažemo, zbog tmine se ne snalazimo više. Zar ćeš mu reći hoću govoriti ili na propast vlastitu pristati? Tko dakle može u svetlost gledati na nebesima što se sja blistavo kad oblake rasteruju vetri? Sa severa ko zlato je blesnulo, veličanstvom strašnim Bog se odenu. Da, svesilnog doseći ne možemo, neizmjeren je on u moći i sudu. Veliku pravdin nikog on ne tlači. Zato svi ljudi neka ga se boje, na mudrost oholo on i ne gleda. 38. glava, konačno. Na to Jahve odgovori Jobu iz Oluji reče, ko je taj što rečima bezumnim zamračuje božanski promisao? Na koga se to odnosi? Bokove svoje opaši koji unak, ja ću te pitati, a ti me pouči. I onda šta kaže Bog? Govori o tome, gde si bio kad zemlju utemelji? Kazuje ako ti znanje sigurno. Zar si kad zapovedio jutru? Zar si kazao zori mesto? Pokazao njoj zori njeno mesto? Zar si prodao do izvora morske, znači priča o stvaranju, o planeti, zemlji, o svemu što se dešava. 31. stih. Možeš li lancem vezati vlašice i razrešiti spone Orionu, u pravo vreme izvesti danicu, voditi medveda sa njegovim mladima? Zar poznaješ ti zakon nebeske pa da njima moć na zemlji dodeliš? Sad ste se, ja bih spomenuo, znači ja znam da on to može, ali Bog mu kaže, zove sazvežđa. Kaže, možeš li ti to da uradiš kao što to funkcioniše? Zar doviknuti možeš oblacima, pa da pljuskovi tebe poslušaju? Zar na zapovest tvoju munjel idu i zar se tebi se odazilju? Evo nas, da kad kažeš, ko što su mislili zavedevi sinovi, ali kad su išli pa su rekli, ide, zovemo grom da spali ovo se, ali ono kao munje, tamo. Možeš? Ne možeš. Dalje nastavlja, ako ne znamo to, mislim, ako Job naravno ništa ne odgovara ovde, sledeću temu što Bog otvara, zar ćeš ti plen uloviti lavici ili ćeš glad utažiti lavicima, na leglu svojim da gladni čekaju? Znaš li kako se legu divokoze, znaš li kako se mlade košute? Tko dilje magarcu slobodu daje i tko oglav skida njemu s glave? Možeš li slugom učiniti bivola, zadržati ga jednu noć za jaslom? Govori o prirodi, znači o biologiji sada, jel'i? Poznaš li biologiju? Znaš li kako to funkcioniše? I Jahve se obrati Jobu i reče mu, zar će se s jakim pretio škudlac, tužitelj Boži nek sam odgovori, a Job odgovori Jahve i reče, odveć sam malen, šta da odgovorim? Rukom ću svojom zatisnuti usta. Reč rekog neću više započeti, rekog dve, ali neću nastaviti. Bog dalje nastavlja. Na to Jahve odgovori, bokove svoje opaši, ja ću te pitati,
Zar bi moj sud pogaziti hteo? Zar ti mišice snagu Božju ima? Zar glasom grmet možeš poput njega? I onda navodi za sam kraj dva bića. Behemota i Leviatana. Pročitajte, znači, biće koje danas ne postoje. Behemot, interesantno, znači, moćno biće. Liči na nekog nosoroga, ali nije. I Leviatan, jako još moćnije biće, koje ne može niko ništa pome. Liči na zmaja, ne znam šta je. Znači, i Bog priča o njihovoj slavi. Znači, kako stvori, kako ta biće funkcionišu. I završava, zar sobom svetlu on ostavlja brazu, govori o Leviatanu. Regvi bijelo runo 7 dana, 7 bezna prekriva. Ništa slično na zemlji ne postoji, niti je tko tako neustrašiv. I na najviše on s visoka gleda, kralj je svakome i najponosnijim. Bog je odgovorio. A Job ovako odgovori Jahve. Ja zna da moć je tvoja bezgranična. Što god naumiš, to izvesti možeš. Ko je taj koji rečima bezumnom zamračuje božanski promisao? Govorak s toga, sam je dao odgovor, ali ne razumeh. O čudesima meni ne shvatljivim. O poslušan me, pusti me da zborim. Ja ću te pitati, ti me pouči. Po čuvenju te tek poznavah te dosad, ali te sad oči moje vidiš. Sve reči svoje zato ja poričim i kajem se u prahu i pepelu. Ovo je poenta. Job je upao u nevolje, velike nevolje. Tražio je odgovore. Bog je rekao, ok, šta mu je Bog odgovorio? E, pa znaš, zato došao je Soton na ovo, ono. Bog mu rekao, hej, znaš li ti ove stvari što vidiš oko sebe, ovu zemlju, prirodu, kako funkcioniše? Jel znaš? Kaže, govorah, ali ne razumijem o čudesi, meni ne shvatljivim. Po čuvenju tek poznavah, ali te sad oči moje vidiš. Jobu je falilo nešto. Hvala mu je dubina. Po čuvenju te sam te poznao. Znao sam te. I znao sam, čitao sam, čuo sam o tebi. Audio sam imao. A sad? Sad ja mi je video. Sve reči svoje zato ja poričem i kajem se u prahu i pepelu. Zašto je Bog dozvolio? Da bi se njegova milost pokazala na njemu. Bog mu nije odgovorio konkretno. Ali Jobu je to bilo dovoljno. Zbog čega je sve ovo? Da bi Job imao dublje zajedništvo. Bog je dozvolio i izveo to na dobro. Čuo sam te, znao sam to onako, ali sad? Oh, sad je neuporedivo. Drugi Korinćanima, druga glava, 12. glava, apostol Pavle imao sličan problem. Imao je trn u telu. I molio se tri puta. I šta mu je Bog rekao? Ej, namaži se kremom nekom. Šta mu je rekao? Bog odgovorio kao, pa to je zato što... Ne. Kaže, dosta ti je moja milost. Jer se moja snaga savršeno očituje tvoje slabosti. To je poenta bila čitava. Oko čega se je obžalio? Žalio se oko toga da su ga ljudi ostavili. Nije se čak ni žalio ni za svoje telo. Nije kukao. Da je to, joj, ovo. Ali uopšte nije žalio za bogatstvom. To što je izgubio, go sam izašao iz utrobe materine, go ću se nama vratiti. Kao što smo čitali u uvodu Jakova. Za Jobovu strpljivost ste čuli. Kako mu je Bog dao sretan ishod. Imao je bogatstvo, ali imao je ispravan iznos prema, ispravan stav prema tome. Bog dao, Bog uzeo. Imao sam sve. Nije jedan put, pročitajte, izazivam vas, pročitajte, nije jedan put niko kao da joj, nestalo mi je ovaca i samo je rekao da ono što mi je, što mi se gadilo, to mi je sada hrana. To moram da jedem, jer drugo ne odgovara. Ali nije kukao uopšte za to. Zašto? Zato što gde mu je bilo blago? Šta njegovo blago bilo? Bog. A šta Isus rekao? U Mateju 6.21. Gde ti je blago, onda će ti biti srce. Mislite li da je njegovo blago, da mu je, kao što, nažalost, većini ljudi,
da nam je blago porodica ovde na zemlji, materijalno bogatstvo, da bismo ovo preživeli. Teško. Jobu je blago bilo Bog. Tamo je bilo i srce. Uspao je da preživi. Ne da je uspao, Bog je uradio neverovatno delo. Pokazao jednu novu dubinu, jedno dublje zajedništvo. Da ga kaže, ja od sad sam te video, do sad sam samo čuo. Realno, sad imam lično. Vidim te. Kada Jahve izgovori Jobu ove reči, reče on Elifazu Temancu, ti i tvoja dva prijatelja raspali ste gnev moj, jer niste meni onako pravo govorili kao moj sluga Jobu. Zato uzmite sada 7 junaca i 7 ovna i pođete ka mom sluzi Jobu, pa prinesite za sebe paljenicu, a sluga moj Job molit će se za vas. Imaću obzira prema njemu, pazite, imaću obzira prema njemu i neću vam učiniti ništa nažal, zato što niste meni onako pravo govorili kao moj sluga Job. Znači, kaže, niste bili dobri, prinesite paljenicu, a ja ću iz obzira prema Jobu vama biti milostiv. Jer ako vam budem loš, znači Job će... teško ćemo pasti, zato što vas voli. Tada odoše Elifaz iz Temana, Bildad iz Šuah i Sofar iz Namana i učiniše kako im je Jahve zapovedio. I Jahve se obazre na Joba. Finale, super finale. I Jahve vrati Joba u pređašnje stanje. Zašto? Jer se založio za svoje prijatelje. I vratio mu je duplo više. Čitajte do kraja, znači da mu je dao. Vratio sam mu se prijatelj, dala mu je 14.000 ovaca, sve duplo, duplo. Čak i, kaže, imao je 7 sinova ponovo, 7 sinova i 3 ćeri. Prvo je nadeno ime Jemina, drugo je Kasija, treće je Kerem Hapuk. U svemu onom kraju ne biše žena tako lepih kao Jobove ćeri. I otac im dade jednaku bašnju kao i njegove braći, njihove braći. Interesantno, za ćerke se naglašava da su bile lepe, a za sinove? Tako da je dobro imati lepe ćerke. To je uvek ono, na Bogu, kod Boga na ceni. Čalim se, naravno. Ali ovde tako kaže, znači sam se spominje ćerke. Da su bile lepe i imena im se spominju. Ono što vredi su ćerke, naravno. Ali. Jahve, posle toga Job dožive dob od 140 godina i vide decu svoju i decu svoje dece do četvrtog kolena. Potom umre Job, star, nauživši se života. I minule su godine i propale zamisli i žalje srca njegovog se izjalovile. Totalno. A Bog je vratio Jobu u pređašnje stanje zato jer se založio za svoje prijatelje. Zašto? Pa prijatelji, bili su mu prijatelji. Kako su se poslali prema njemu? Ne baš prijateljski. Uporno su ga ubeđivali, otežavali situaciju. Ali on im je oprostio. Njegovo srce je bilo tako. Srce ljubavi koje daje. A Bog je rekao ono, ako vi ne oprostite ljudima pogreške, neće ni Bog vaš vama oprostiti. On je njima oprostio. Oprostio im je, založio se za svoje prijatelje, pokazuje na delu svoje srce. Bog, naš Bog je Bog koji daje. Nije ono, ok, jelbo ono, stradao si pa sad nešto za nešto, ono, eto, naučio si duhovnu lekciju, ali pa sad, žrtvovat ćemo bogatstvo, nema ga više. Ne, kao što smo rekli, naš Bog je ljubav, a ljubav daje. Kod Boga može i jare i pare, što bi se rekli, ili ako neko gleda RTS, i jare i paju, šalim se, ono, ako gleda, zna o čemu pričam. Bog mu je dao, vratio mu je duplo. U Jakovu smo pročitali, jer zna Bog biti milostiv. Samo da pročitam taj stih još za kraj. Za Jobovu ste strpljivost čuli, a videli ste ishod njegovim nevoljama koje mu je Gospodin dao, jer Gospodin je pun samilosti i milosrđa. Ovo se odnosi na Joba, ali odnosi se i na prijatelje njegove, prema kojem je Bog pogotovo ima milost i samilost i milosrđa. Ne čitamo više na njima ništa, ali vidimo da ih je Bog poštedao. Prinili su žrtve, zato što je Job imao dobar odnos prema njima, dobar stav, Bog je blagoslovio. Prema tome, ono, ako upadne tu nevolje, kao što je Jakov rekao, radujte se. Neka vaše blago bude tamo gde treba da bude. Srce će to da sledi.
I kad nađu teške situacije, najbolje će pokazati. Job je bio takav kakav je bio. Bio je super, Bog je rekao da ne poručan, ali mu je nešto falilo. I Bog je to želao da mu da. Na ovakav način, težak način. Isplatilo se? O, još kako. Uzalud ga je Bog iskušao, kao što je rekao Sotanu, nije. Naravno, to je Sotan je rekao, zar sam ga uzalud? Nisam. A samo da ti dokažem ko je uvijek u pravu. Zato što se zauzeo za svoje prijatelje, Bog mu je dao duplo. To je Božja ekonomija, ne? Oče, hvala ti što tvoja reč jeste živa i delotvorna i molim te samo da budemo tebi uvek ugodni. Ti znaš naše srce i ako možda prolazimo kroz teško vreme i ne znam, možda onako samo slaba jeka kao što je Job doživio, da nadam se niko od nas neće kroz takvu situaciju da je baš toliko duboko padne kao Job. Bože, samo ti naše srce čuvaj, da jer iz našeg srca izvire život, kao što kaže tvoja reč. Ono, šta stavimo u srce, u to će da izađe iz njega i pomozi nam samo da napravimo pravi izbor i da imamo mudrosti, da imamo razum i želimo, Bože, da je napravimo pravilan izbor, da naše blago budeš ti i ako i naše blago nešto drugo menje nas, ne želimo da platimo visoku cijenu te promene i hvala ti na ovom ohrabrenju što Job je prošao kroz težak period, ali umreo 140 godina nauživši se života i video je sve i svašta i iako je mislio da je njegov život gotov. Bože, želimo samo da i mi se nauživamo života s tobom i da živimo iz dana u dan s tobom, život punim plućima. Uči nas tome i pomozi nam. Molim te, to je imena Isusa Hrista. Amen. Neka vas Bog blagoslovi.